Samo minut hode je. Minut samo. Vidimo se 6. septembra i 6. jula. Ne, tako, ostali. Da, da, da. Ali pod otok. Jedna mogu, ti smuva se. Biće lepo. Ajde, molim te, vodi, vodi. Stani, stani. Čekaj, slika odatle, ajde. Slika odatle, ajde. Ajmo brzinski, ljubim vas, minut. Evo, 2 minuta. Ali morate ne pustiti posto toga. Kako si, Mima, jel ima uzbuđenje večeras? Uzbuđena sam, da, očekujemo večeras. Uzbuđena je si, razočarana. Ispala si dan pred samo finale, super finale. Pa jeste, malo sam se razočarala, eto, već kada sam stigla dotle, volila bi da sam ostala, eto, još taj dan duže, eto, da vidim, da osjetim to, taj, da vidim kako sve to izgleda, kako funkcioniše, da osjećam, da doživim taj osjećaj i to. Krivo mi je što sam izašla dan ranije, ali... Dobro, otkri nam šta se desilo kući, kada si došla kući, šta su ti rekli roditelji, to je prvo ono što i tebe interesovalo sve vreme tokom boravka, ajde, otkri nam šta se... Šta ste rekli roditelji? Pa ja, pa ništa, razočarani su mene, nisu zadovoljni mojim učešćem, apsolutno, ne sviđa im se. Eto, ne sviđa im se moja situacija koja mi se desila sa Nikolom i samo moje učešće, tako da... Da li ti se nekad u životu pre desila ljubav sa zauzetim i oženjenim muškarcem ili ovo... Pa desilo mi se, ja sam već pričala o tome, ali ja nisam znala da je ta osoba bila zauzeta nakon nekog izlaznog perioda, sam ja to tek saznala posle nekoliko meseci, tako da... Je te kontaktirala grujna žena možda? Ne, nije me kontaktirala, nemam još svoj telefon, nisam dobila. Tako da večeras će tata da mi da telefon, kod njega mi on mi vodi Instagram, tako da posle će, razgovarali smo istično da kažem samo preko telefona, pošto kada sam izašla ujutru, on je, moji su u Šidu, ja sam prespala tu kod prijatelja, najbolje koji su iz Šida, tako da s njima sam se čula preko telefona, htjeli su večeras da dođu, doći po mene te kasnije, ne žele sada da budu dok je sve ovo dešavanje, pa će doći ujutru po mene kad se ovo prođe. Da li se pokajala zbog veze sa Brunom? Pa, mislim da mi to nije nije to trebalo, eto, desilo se i A da li misliš da si imala sreće zbog toga što je ova druga priča, da kažem, preljubnička, Dalila, car, Dejan, zasenila možda tvoju? Da niste vi baš izbili onako prvi plan sa vašom pričom zbog ove priče koja je bila, koja se dešavala? Pa da vas nisu osuđivali toliko koliko bi možda trebalo. Si doživjela linč naroda, osudu, neke loše, ružne reči na ulici? Pa niko ne može da osuđuje dok ne prođe kroz ovo i da vidi kako je to kada si u zatvorenom prostoru i kada je taj pritisak i sve to i koliko god da želiš da pobegneš od toga i da se skloniš, jednostavno je nemoguće, tako da... A da li ćeš nastaviti vezu sa Brunom sad u spoljnom svetu? Znamo da se on zaklada. Ne, nećemo, da, zbog njegove zaklade tako, nećemo nastaviti. Tako, pređe preko te zaklade, kako god. Pa ja iskreno ne želim da ispadam, niti mogu niti bilo šta drugo, tako da ako se on zaklada, ja ću da poštujem i... A šta ćeš ako ti kontakteri kaže, je mimo čemu, hoću da se vidim sa ovom da popričamo sve? Pa iskreno da vam kažem. Ali znam da nećemo se pomiriti, to je moja isto odluka, tako da... A ukoliko se desi nekom čudom da on večeras pobedi, da li ćeš mu čestitati? Naravno da ću čestitati koje god mesto da osvoji, kao i svim za drugarima koje vidim izaći. Hvala puno. Hvala vama. Tu da vas lepo vidim. Stani, broj. Stani, cvite. Pa ti si najpoznatiji youtuber u Srbiji. Došli smo da podržimo i na Balkan. Valentina na izvršivanju svoje nove pesme koja će biti sigurno hit. Valentina je družila svima jedno već 3 godine. Tako da verujemo da će ovo biti hit kao i evo koje ćemo. Kako se vas dvojica poznaje? Jedno 3 godine. Kako je počelo druženje? Kako je počelo druženje youtubera i belačišta? Kako smo se shvatili? Možda da sam rekao bazenu, jel? A pera na bazenu. Na rekao bazenu smo se upoznali, prišao mi je kao je... Kako je bilo, brad? Prišli smo u bazenu, da. Čekaj, ko se s kim slikao tu? Nismo se slikali, nego smo se smotali da možemo biti dobri drugari. Dobri drugari, dobri saradnici. Ja kod tebe nema tu lijepo, gde si, šta radiš ovdje? Zaljubljen čovjek. Ne sada, nego generalno. Zaljubljen sam, malo sam se zgubio. Ona pita za sebe, samo da znaš. A sad uskoro i pogledam bake prasme, da li ste se čuli na svih onih afera koji su ovdje? Vidi, čuli smo se, ja mislim, pre nekih 5 dana. Pa pre toga slabo, nešto smo slabo smo se čuli i vraća se sad, trebalo bi ovih dana da se vraća. I šta ste pričali? Šta su pričali? Ne sjećam se. Kako? E sad. Ne mogu ja da pamtim od svih razgova. Dobra, ajde kaži nam, recimo, ko ti se sviđa od ovih devačica sa gleda i svi poslali sa navijama? Maja Marinković. Ko ti je onako top?
Možda je on smeto da... Starleta. Da. Starlete ne pratim. To je prvo. Pevačice. Pevačice koje, brat? Pevačice, ima dobri pevačice. Ko je onako tebi zapala za ovo? Ko je najprirodnije? Ne mora najprirodnije. Ne mora, ne mora. Možda Milica Pavlović. Evo, bravo, to sad smo uzeli. A u provereno. Koja bi bila dobar YouTuber? YouTuber? Čemu, koja pevačica bi bila dobar YouTuber? Koja bi bila dobar YouTuber? Pa možda... Kako je kvrsa bila dobro YouTuber? Kako je misliš da snima klipove, jel? Ko ima zanimljiv život po tebi da je zanimljiv? Možda Teodora. Ko ti privlači pažnju? Možda bi Teodora bila najbolja. A Janko, kako gledaš na to što su sad pevačice počele da snimaju za YouTube? Naprimjer, Mario Šerifović. Postala je neka YouTuber influencer. Svako je dobrodošla na YouTube svetu. Svako je, meni je drago da što više ljudi snima za YouTube. Možda se živio da da li su uspeli da kupiš stan i skupi automobil? Jesu, možda se želim. Zavisi da li su toliko pametni ili iskoristite sve to na kraju. Ili glupavi, jer tamo sve gluposti imaju. Pa nije baš. Pa nije baš gluposti. Uglavnom su gluposti, mislim. Pa se znaš što ti platiš. Glavne pitam neke situacije koje nisu prikladne za deku. Evo imamo i se obraćamo u glavne pikine. Ti si... Vatri raseta te cijele afere, koja je iskreno... Nije naivna, da. ...uticala na kipu. A, nije, sigurno nije uticala ta... Ja mislim da to su ljudi tako pričaju, možda kao što vi pričate. Nemoguće da neki mali isečak što je radio Vaka Prasa da utječe na nečiju smrt. Nije isečak, on je nju svakodnevno prozivao, terao svoje pratioce da je ostavili loše koje. Na kraju su se pomirili. Da li ti misliš da je Vaka Prasa pravi primjer da daje pravi primjer? Ja mislim da nije. Ja mislim da sam ja pravi primjer. Pa budući da si zaljubljen, imaš devojku, Čekaj, kako nemaš devojku, Ana Lazarević? Nije, nismo zajedni. Više niste. Pa, nismo ni bili zajedno. Nismo bili zajedno. Kome to rekao? Tako kažu vaši fanovi. Nismo, to možete da pričaju, znači nismo zajedno. A kako dobiješ ideje za klipu? Što? Da, mislim, razmišljamo nečemu i kad mi padne neki tik, ja snimim klip. Pa sad sam počeo, pošto nemam više tik, ne živim u Vranje, sad moram da planiram klipove kad ću šta da snimim. A da li te mrze ti neće, to jest tvoje vršnjaci, zbog toga što na lak način zaradiš na regionalnici? Ne znam, pa nije to na lak način, ja sam kao i za svaki posao, moraš da se trudiš i oko YouTube i oko svega što radim. Koliko ti to oduzima vremena onako lepo? Pa, dnevno. Pa zavisi šta, ako se snimi neki klip, oduzme nekad i trebaš da izredituješ, to treba da smiješ ideju da snimiš nekih 6 sata dnevno. Koliko ti onako, da kažem, najviše koliko si zaradio za jedan mjesec? Od reklama, od klipova, od sve. Je li iznad prosečne plate? Pa, jeste malo. Od YouTube pregleda, sponzora. A što bi mogo više pravi primjer, Omladin i Abaka ne? Pa ne znam, ona je počela da vređa njega, pa ja sam rekao zato. Svi youtuberi... Ja kao iskreno za sebe, ja kažem da sam primjer ona. Ne pravi primjer, ali primjer jesam. Pa šta ti kažu drugari, vršnjaci? Da li si završao školu? Ili to ljubomore, nekde, pa izašao sam iz taj krug ljudi, mislim, kad sam ja početku trenao da snimam, dosta ljudi me ono hejtovalo, ko ti snimaš, ko blamiraš s ovom ono. I na kraju, kad sam ja uspio, oni kao, znam, što je, brate, što ima, možemo se družimo, ono, ja sam to sve na kraju ignorirao. Meni zanima da li si završio školu i koja škola? Jesam, završio sam ekonomski tehničar, srednji, pa faks, još nisam. Budući da si snimao klipove gde ti zoveš prostitutke, da li si nakon klipa se našao sa nekom prostitutkom i platio? Ne razumem. Da li si nakon snimanja klipa, kako zoveš... Ne, nisam. Nikad nisi platio? Nisam. Da li si nekad imao želju da platiš? Ne. A zbog čega si onda snimao te klipa? Da bi ljudi gledali. Pa je to dobar primjer, ono? Znači... Pa nije dobar primjer, ali to je nešto što bi ljudi vole da gledaju. Šta je šta, na primjer, da ja budem ovako normalan i da snimam... Tako je, brate, samo trend. Da snimam novo plaka, ko će da gleda to? Moraš nešto da radiš da bi bio... Pa niko. Bio neki ja. Pa šta, ja da ovdje blejim, ovdje pardon, platim da se snijem, ko će da me gleda? Nije. Janko, meni zanima da bacaš fore, kako se zove to? Neki rim da slušamo. Ja hoće da baca rime sad. Pa izbaciš ti pesme, ti si pevač isto.
Pa nama zanima sad neke rima. Tako da random, da nemam ni to se sve naplaćuje, nema ništa za džabe. Improvizacija se zove. Koga si onda zaljubeni, jel da javno li se u pitanju ili... U tebe. Bravo! Jel javno li se... Evo ta devojka. Ali imaš devojku sad. Kako ona reaguje što se ti to nekako vremena ovo ne mogu da izbacim, ko ne pti se. Nije, mi smo najbolji drugari. Ona je tu uz mene, ja sam tu uz nju i to. Bravo, brate. Mi smo drugari ko Andrija i... I Lea. Jeste. Hvala. Ne smetaš da zoveš prostitutku. To je bilo davno, više to ne radim. Šta smo? Nama me promenila. Hvala, hvala. Igura, lako mi je... Bogo, ne izgledaš nikad bolje. Dobar dan. Nema šalce. Si mi lepa. Samo da prođemo, molim. E da, možemo od dole. Šta radite vi? Dobro da vas gledam. Viš te bre, novinari bre. Samo jednu sliku da napravim. Samo jednu... Ima popije čašu vode, bre, dehidrirat će ovde od svih. Ne, joj. Ja mladi, seksi ti si sen. Znam ja od 26 godina, a sigurno je od 56. E, možete sad da se pogledamo. E, sad se izljubite lepo, pozdravite. Neka ti je sve najbolje. Fenomenalno, ovo je super. Dobro, ajde, koliko plaćiš za ovo matrikiranje? Šta? Koliko daješ ovo? Ljiljo! Ljilja Stanišić! Dovi Ljilju Stanišić, koliko hoćeš. Dobit će stotku ako mi dobijemo 300. Koji stotku? Gde se sada? Svi se gađaju sa cipom.